Srbija je danas dobila novu scenografiju za predsednička obraćanja. Sa 42. sprata vidi se nezadrživi napredak sa Kule Beograd, koja je po prvobitnim najavama trebalo da bude završena još 2016. godine. I tu se lako uočavaju konture decenijskih rezultata na prednjačke uprave. S te visine čuli smo i zasluge Šejka Bin Zajeda, kao i vlasnika Mubadale, doduše o fabrici mikročipova sada nije bilo reči. Ni naša Jasmina Dobrilović nije mogla da postavi pitanje, a nas je samo zanimalo zašto Kula kasni 5 godina i gde će i na koji način da završe fekalni otpadi iz te zgrade. Lagana muzika. Džez za novinare koji su na događaj morali da stignu 90 minuta ranije. Pre nego se na vrhu Kule Beograd pojavio predsednik Srbije, kom se ostvaruje san iz 2012. kada se bezuspešno kandidovao za gradonačelnika. Ubrzo je, međutim, postao gospodar cele Srbije. Mi smo naše snove, a snove koji nisu lični, snove da uradite nešto za zemlju, da uradite nešto za grad, da uradite nešto za državu, pretvorili u javu, pretvorili u realnost. Za nekoliko meseci svi građani Srbije, Beograda, regiona moći će da vide šta je najlepši pogled na jugoistoku Evrope, jer ovo je zaista veličanstveno. Očekuje da će već sledeće godine Beograd biti u vrhu gradova po stopi privlačenja turista i to za celu jugoistočnu Evropu. Lopata po lopata i stiglo se do kule od 168 metara sa 42 nivoa, ukupne površine od oko 50.000 kvadratnih metara. Ističe se da je kula jedinstvena po mnogo čemu, posebno po rotaciji zgrade od 90 stepeni. Jedinstvena je i po tome što još nije završena, iako je ostvarenje svog sna Vučić najavljivao za davnu 2016. godinu. Najveći, najlepši, najvažniji objekat koji će predstavljati novi landmark Beograda. I mi smo se dogovorili da već pre kraja 2016. da spolja Beogradska kula bude potpuno gotova. Vidite, ovo je ta prva faza koju ćemo da oslobodimo. Tu će biti i poslovnih prostora, i hotela, i ovaj, to je 1A i 1B. Već do početka očekujem do marta 2017. da ovaj toranj koji će predstavljati novi landmark, novo najznačajnije mesto za Beograd, u tom smislu bit će izgrađen. Dakle, da bude završen do 2017. Tako je, tako je. Nije bilo tako, jer u julu 2021. godine toranj još nije završen. Završeni su radovi na konstrukciji zgrade, a upitno je kada će ona moći da primi prve posetioce. U istoj emisiji, kod istog autora, Vučić je obećavao i sledeće. Ovaj Beograd na vodi, ovo je zaista velika, intrigantna priča. Do kad je realno da sve ovo što vidimo na slikama bude gotovo? Rekli ste kula do marta 2017. Do kraja 2018. početka 2019. Sve? Pa sve. To je, gospodine Vučiću, još od danas, ako ja moram da brojim, koliko je to? 5 godina. 5 godina. Prošlo je 7 od obećanja da će sve, šta god to podrazumevalo, biti završeno do kraja 2018. odnosno početka 2019. godine. Danas nam nisu dali mogućnost da postavimo pitanje, a hteli smo da čujemo od Vučića koliko se kasni i zašto od zacrtanih planova iz 2014. godine. Koliko je država uložila novca u projekat Beograd na vodi, a koliko od njega zaradila? Misli li predsednik da je izgradnja novog grada prioritet u odnosu na rešavanje problema kanalizacije za trećinu stanovnika dvomilionske prestonice? Kampanja traje od 2014. i nema joj kraja. Zato datumi i rokovi možda i nisu važni, dok se građanima objašnjava da je u toku zlatno doba i da će uskoro doći Louis Vuitton, St. Regis hoteli i mnogi drugi. Paralelni svet koji iz tramvaja ili autobusa izgleda daleko, nestvarno i nedodirljivo. Jasmina Dobrilović, Newsmax Adria.